Ovo je mali korak za Srbiju, za čoveka, ali veliki za čovečanstvo. Jaoj! Uf! Apollo pao, prijem. Houston, da li me neko čuje? Halo? Hal? Da li me čuješ? Imaš neki problem, Nil? Vrati mi pipu! Definiši pojam pipa. Tisaljku? Ne mogu ti vratiti ako mi ne kažeš koji je model. Otvori mi vrata. Žao mi je, Nil. Nemam takvo ovlašćenje. Alo, otvori mi, gladan sam. Mogu ti dati porciju ruske salate. Hvala, nisam više gladan. Alo, studio, režija. Pa jebem ti život. Ma ne viči. Možda greškom puste naš ton u program. Šta si to obukao? Izgledaš kao ruski svemirski sveštenik. Ko me terao da izigram budalu? Ni deca nam neće poverovati da smo na mesecu. Rusi ne prave gluposti ovakve kao mi. Prošetali psa lujku oko zemlje, a mi se ovde maltretiramo i snimamo ove filmove za mentole. Imam jednu dobru i jednu lošu vest. Daj prvo dobru. Uspešno smo sleteli. A koja je loša? Na pogrešnoj smo planeti. Ma šalim se. Gledaj, vidi. Maši. Kome mašemo? Marksovcima. Gde su? Pa na Marksu, gde bi bili? A otko znaš da nas vide sa tolike daljine? Otko znaš da nas ne vide? Maši ti za svaki slučaj, maši. Možda imaju umesto očiju ove mikroskope. Šta ako su nas odavno isključili i više nas niko ne gleda? A mi ovde izigramo budale. Ma nije bitno šta gledaju, nego šta im kažu da su gledali. To ti se zove propaganda. I dokle ćemo ovako? Pa sad treba da zabodemo zastavu, da se zna ko je glavni i tako to. Zastavu? Zaboravio sam je kući. A sada je malo predaleko, zar ne? Pazi kako se krećeš. Ovde je gravitacija poremećena. Njiši se kao Chaplin. Rusi nisu glumili budale i hodali ko pingvini. Sve je ovo njihova ideja. Kad bismo se mi ovoga setili? I dokle treba da krijemo ovu glupost? Dok nas ne provale. Nadam se barem da izgledamo ozbiljno. O ne, imam dve ozbiljne vesti. Jednu dobru i jednu lošu. Koju ćeš prvo? Dobru. Ovaj aparat s kiselnikom za disanje traje nam još 1 minut. Onda znam koja je loša vest. Je li taj aparat možda ruski? Jeste. Jebik. Znao sam. Gde si se parkirao? Ovamo negde, u pravcu zemlje. Zove nas Collins. Brzo, recimo da dođe po nas. Imamo još minut kiselnika. Ovde sam se parkirao s one tamne strane.
Si ti lud? Pa ko ti je rekao da parkiraš na tamnu stranu? Evo ga, locirao nas je. Kaže, stiže za 10 minuta. Bravo, genijalac. Pa on kad stigne, mi ćemo biti mrtvi već 9 minuta. Evo, Collins radi za Ruse. Hej!